Pomoz Bog, dobri junaci. Ja sam Marko, sin kralja Vukašina i Jevrosime. Ali siguran sam da nema nijednoga Srbina koji moje ime ne zna. Jahao sam čak iz Prilepa na svom konju Šarcu da bi ovdje sa njom porazgovarao. Došao sam po drugi put među Srbe, želeći da ih uverim da nisam mrtav i da ih u ova mutna vremena nisam zaboravio. Devojko, deder, pohitaj, kakav li si to san usnila, kad se tako ti budit ne možeš, jadna ne bila. Ko ste sad da vi? Moje si uspremila ovojskog mesa i mehove vina. Šta je ovo? Evo, za loženje, šta je ovo? Kakva je ovo durina? Meni hrana treba, bre. Jel vama okej? Mislim, jeste dobro? Ja ne mogu pričati, a još manje ratovati, ako se dobro ne napijem i ne najedem. Mnogi kažu da sam teška pijanica i izjelica, a ne pitaju odakle mi je ovolika snaga, odakle rastu moje mišice kadre da nose ovo teško, svijetlo oružje. Da. Pa vi ste stvarno u furanima da styling vam je malo problematičan. Ne bi vam škodio jedan kupanjac, šišanje pod obavezno, a outfit, nećemo, to ćemo preskočiti. Mislim, jednoličan vam je taj kolor, taj dezen je pogrešan, nigdje nijedna aplikacija, mislim, baš niste u trendu. Mada, to krzno vam je in, to je jedino dobro. Dušmani! Udri! Marko, nadaj se! Fazan! Nije Fazan. Fazan, oladi me ptičurina. Nego, sam ja zalutao ovde? Je li ovo Novi Sad? Da li još uvek Srbija? Ili se vrazi svuda pojaviše? Ova devojka ka Mlečanka govori. Pa, mislim, vi niste pogrešili, ovo je Novi Sad, ali zašto ste vi uopšte došli? Ja bi trebalo da spavam trenutno. Da spavaš? Ona bi da spava! Ne zna ko je Karaljević Marko, ona bi da spava! E pa nećeš spavati. Jer, juče meni sita knjiga dođe, kad ja vidje, šta mi knjiga kaže, ja odlučih da sad ovde dođem. Počuj mene, devojko malena. Slušaj sada šta ti zborim vako, mene su kod tebe opravili da ti nešto o sebi kazujem. Vera moja, tako mi pomogla, ja ću tebe naučit valjano da ti sutra na maturu pođeš. Zdravo pođeš i s devojkom se vratiš. Da ne kukaš kao kukavica što ti ne znaš ko Marko bijaše. Svido! Ala slažem deseterac! Bolje od Tešana Podrugovića, a? Nema meni spavanja večeras. Samo sekund jedan, samo sekunda. Pa da, pa evo i vi ste na ovom spisku, ajde, pričajte sad, mislim, vi ste moj profesorki isto jedan od omiljenih likova, da, pričajte. Ja šta? Slobodno, profesorka, a? Moja sablja je uvek žedna turske i nasilničke krvi. Moj buzdovan udara u pleća tlačiteljima raje. Ničiji sluga nisam bio, niti ću ikad dvoriti koga. Nikad! Ma ne zaziru samo od mene Turci i Arapi, čak i gorske vile, koje se razumeju u lekovito bilje, uplaše se na pomen mog imena. Ali, najviše
najviše volim da jezdim Miroč planinom sa svojim pobratimima. Ama njih voli kao svog brata Andriju, kao svoju majku koja me je uvek pravo savjetovala. Nemoj, sine, govoriti krivo ni po babu, ni po stričevima. Kao svog ujaka Momčila od kojeg sam nasledio snagu tela i duha. Ipak, moj konj Alo, ostavi to vino. Kaže, pola pije, pola šancu, sebi popi. Ma konju jedan, ostav to. Dakle, moj konj Šarac mi je najmiliji prijatelj. Na njemu jezdim planinom, s njime pijem ladno, pola ja, pola ti, ne sve konju. S njima pijem ladno vino. Kad dosadi četovanje, razgovaramo kao stari znanci. A kada dođe vreme umirati, moj verni Šarina umreće sa mnom. Dobro, ovo je iskreno zanimljivo. Pričajte vi meni malo još šta je bilo dalje, šta ste radili. Ma gladan sam, jadna, ne bila gladan. Na trpezu si iznela samo ovu crnu vodurinu i ovo lišće što davi. Kada spremiš pravu hranu za ovako junaka, ja ću tebi opet dohoditi. A do tad, čitaj junačke pesme i sve ćeš o meni naučiti. Ostaj zdravo, nerazumna ženska glavo. Stani, Marko, stani. Ne. Ovo meni čovjek nije rekao gde je umro, kad je umro, nije ništa, otišao, samo je otišao. Dobro, nema veze, izgleda će onda morati da pročitam to. Da čovjek je zanimljiv, izgleda kao neki, kao Conan Varvari, na neki srpski način. Sad ću ja da čitam, pa ćemo vidjeti da će mi se svidjeti.